Adaptivna fizička aktivnost i sport Mladi za mlade je projekat Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu, koji finansira Evropska unija kroz IPA program prekogranične saradnje Bugarske i Srbije. Zahvaljujući njemu, Niš je dobio 15 instruktora plivanja i kardiofitnesa za rad sa osobama sa invaliditetom, a koji su prethodnih meseci razvijeli specifične metode za funkcionalne treninge koje do sada nisu postojale. Stefan Isakov sa amputiranom rukom jedan je od učesnika ovog projekta. Ja mislim da se rečima ne može dovoljno istaći značaj ovog projekta za nas. Pored toga što smo mi tokom samog projekta imali fizičku aktivnost, mi smo naučili mnogobrojne vežbe koje samostalno sada možemo izvoditi i doprineti svom fizičkom zdravlju, a meni je najimpresivnija posvećenost i ljudi koji su vodili ovaj projekat, a i naših mladih instruktora. I zaista se ne mogu pronaći adekvatne reči da se to pohvali. Ono što me je, da kažem, podstaklo da se prijavim na ovom projektu jeste to što sam se dugi niz godina bavila plivanjem, ali od uvek sam bila svedok na bazenu kako određeni instruktori rade sa osobama s invaliditetom, ali nikad nisam bila u prilici da samu sebe obučim da radim sa njima, tako da mi je ovo bila idealna prilika da se uključim na ovom projektu, da pored svih svojih znanja nadogradim ovim projektom. Na ovaj način Stefan je stekao mnogo prijatelja kojima će uvek moći da se obrati, dok će Tijani praktična znanja za rad sa osobama sa invaliditetom omogućiti zaposlenje u fitness centrima i na bazenima, na koje se apeluju da daju podršku aktivnoj inkluziji i socijalnoj integraciji osoba sa invaliditetom. Imamo dan otvorenih vrata na kojima je cilj da se prikaže sve ono što su mlade nezaposlene osobe naučile iz primjene plivanja kod osoba s invaliditetom, i pozvani su svi naši građani iz Niša i okoline koji žele da vide šta je to što su oni učili, kakva su znanja stekli i da se na taj način proširi takozvana APAS i mreža koja je proistekla iz ovog projekta i da se da mogućnost da te mlade nezaposlene osobe lakše dođu do posla, a da osobe s invaliditetom, ukoliko je moguće, da to bude prepoznato i da se omogući da se negde otvore neke fitness centri gde bi oni mogli dalje da nastave da vežbaju. Imamo i moralnu obavezu da budemo društveno odgovorni i verujem da ćemo i u narednom periodu, u narednih nekoliko godina, imati odziv nezaposlenih lica koji žele da se obuče da daju instruktažu fizičkih aktivnosti osoba sa invaliditetom. Preko projekta koji je trajao 15 meseci za plivanje i kardiotreninge nabavljena je oprema u vrednosti od 15.000 evra za osobe sa invaliditetom. Prednosti ove obuke i rad sa osobama sa invaliditetom građani mogu da vide u subotu 30. oktobra na bazenu Čair, a pripremljena je i knjiga sa svim vežbama za osobe sa invaliditetom.